Poštovani gledaoci, dobar dan. Vlaško polje nadomak Mladenovca naše je novo odredište, a mladi domaćin Marko Nedeljković, koji svoju perspektivu vidi u ostanku u rodnom domu i unapređenju ovčarske delatnosti kroz uzgoj Virtemberg rase ovaca. Vreme nam nije naklonjeno, ali verujemo iskreno da ćemo i na ovaj zadatak uspešno odgovoriti. Dobrodošli u novu epizodu emisije Biram selo. Šestočlana porodica Nedeljković iz Vlaškog polja predstavlja primjer kako isključivo bavljanje poljoprivredom nije uslov za život na selu, mada ovaj deo mesne zajednice Vlaška više predstavlja predgrađe Mladenovca kao jedne od beogradskih opština. Naš domaćin Marko sa ocem Slavoljubom bavi se građevinskom bravarijom. Marko, brat Miloš, je policajac, snaha Ivana vaspitačica, majka Zorica roštilj majstor, dok sinovac i mezimac cele porodice Tadija ide u vrtić. Bez obzira na to, Nedeljkovići se nisu odrekli zemljoradnje kroz voćnjak sa stotinak stabala šljiva, nekoliko hektara oranica pod žitaricama, koje služe za ishranu stada od 30 ovaca Virtemberg rase, podignutog na Markovu i Miloševu inicijativu. Marko, nije redak slučaj da se mladi ljudi koji žive na selu opredeljuju za ovčarstvo kao za jednu od delatnosti. Kako je do te odluke došlo u tvom slučaju? Pa jednog dana burazir je došao na ideju da se kupe jaganjci mali, da odgajimo da budu ovce. Tako je krenulo sa 5-6 jaganjaca, izašli smo na 30 ovaca matičenih. Je li bila teška odluka? Čime ste se rukovodili? Pa imamo malo zemlje naše, zašto bi ne bi iskoristili livade, njive i oranje i to, da bi proizveli neku hranu. Ovako da se prodaje za džabe cenu, ne isplati se bolje sa hrani stoka i ima neke koristi od nje. I taj. U pitanju su relativno skromne površine. Da. Koje ste htjeli da iskoristite na najefikasniji način. Najefikasniji način i da imamo neku korist. I to je sada 30-ak? Da, 30-ak umatičenih. Virtemberg rase. Zbog čega ste se opredelili za tu rasu? Pa tad je ona bila najzastupljenija što se tiče tih subvencija, nisu bile ni ove domaće, ni ništa, pa smo tako uzeli njih. Imali su oni Ile de France, mi smo se odlučili za njih. Jeste li se sa nekim savjetovali u vezi sa da, tim? Da, tu imamo komšiju jednog koji drži već dugo godina te ovce, njega smo i zapatili, da, što se kaže, te jaganjce. Malo sa njim, on nas je uveo oko matičenja, oko matične službe ovdje u Vlaškoj. Kada je to krenulo? Pa pre možda nekih 5 godina. I kakva su dosadašnje iskustva? Pa okej su. Subvencije ležu, ima malo nekih peripetija, ali sve dođe na svoje. A što se tiče osobina samih Virtemberg ovaca? Pa ovce ko ovce, što se kaže, na hrani je, sipaju vodu, ona će biti mirna, a ako je ne daš sve to, ona će obleji ceo dan. Sad su mirne, dobile su da jedu, pa zato. A kada govorimo o njihovom zdravstvenom stanju, otpornosti na uslove u kojima borave, da. Plodnosti? Što se tiče plodnosti, jagnje se, ja mislim, i do 2 puta godišnje. Vakcinacija ide kad šišamo i sad u ovom zimskom vremenu još jedna vakcina ide protiv parazita i tako to. Trenutno je jesenje, kišovito vreme, da. Koje malo ograničava i naše delovanje, ali evo nekako smo se snašli. I ovce borave u zatvorenom prostoru. Da li je tako preko cele godine? Ne, imam gore ograđenu šumu sa nekih još 10 ari njivica. Tu ih puštamo, da, borave preko celog dana, ujutru dobiju zob ovde, pa se puste i onda uveče kad ih zatvorim malo sena se tu, to je ograđena šuma hrastova, ima žira,
i ovo lišće sada opada, tako da nije im problem da čiste sve to. Kako se to odražava na njihovo zdravstveno stanje, funkcionisanje? Svako je bolje biti puštena nego ograničena sa ogradom. A uštedi se nešto na hrani, je li tako? Naravno, naravno. E, a zima? Zima, malo smo, ovo vidite, i zatutkali smo ove, da ih ne bije promaja i to. Imamo tu senu, ovdje spustimo nekad neki tapacir, da ne baš ako navejava sneg ili nešto, ali nemamo problema za sad što se tiče hladnoće i svega. Jaganjci su sve normalno podnesu, pošto evo vidite, nijedna još nije se jagnjila, sad će početi da se jagnje, tako da će po prvim snegom i jaganjci biti. Reklo bi se da i sama ova rasa nije previše zahtevna kada su uslovi u pitanju. Nije. Samo li dajte da jede i sipite vodu i nije problem. Kada bi uporedio taj boravak na polju i boravak u štalskim uslovima, na čemu bolje funkcionišu? Ja mislim da je, kad je ovca puštena, da je mnogo bolje. I zbog jagnjenja i sve, one same jagnje, nikad nismo imali problem da moraš da obilaziš sve same. Znam da dosta se tu dešavaju u komšiliku i po Vlaškoj, po celu noć ovca ima, pa moraš da je obilaziš sve. Kod nas to nema problema. Kada je u pitanju priprema zimnice za ovce, da. Sa koliko površina raspolažete? Pa nekih 2 hektara žitarica se desi. Nešto žita ide u mlin, ali za ovce ostavljamo tritikal, ovas i ječam. To. I nekih hektar kukuruza smo ove godine imali za branje i nekih, ajde, hektar i po za ovce što se tiče žitarica. I možda 2-2,5 hektara livade i lucerke. To je ono što podmiruje godišnje potrebe? Da, imamo sasvim dobro. Kupujete li nešto? Ne. Znači, apsolutno su pokrivene? Sve, da. Kupujemo kad dođe samo vreme za jaganjce, koncentrat i pa to je ono što zahteva pojačano ishranu. Da. Kako napreduju jaganjci? Kakve su majke? Da kucnem u drvo, dobro. Ima po neki problem, neće prihvatiti drugo jagnje, pa onda malo je držiš dok se ne privikne i onda to poslije ide. Ali to se retko deša. Da. Kada je u pitanju priprema hrane, obrada njiva, ko u tome učestvuje? Pa joj, burazer i ča. Imate li mehanizaciju? Pa 2 traktora i naš sve imamo, plug, drljače. Tu komšija ima kombajn, pa pomažemo mi njemu, nama požnje i tako. U kakvoj je kondiciji mehanizacije? Pa malo je zastarela, ali radi za sad još dobro. Došli smo i do teme planova. Da. Eventualno povećanje brojnosti stada, obnova mehanizacije, kako to vidiš? Pa vidimo ako bude nešto od države, neki podsticaj za mlade poljoprivrednike, to sam je pričao s bratom, da mu se uzme još, ali trenutno smo ograničeni i mi radimo svi, pa trenutno ne možemo da priuštimo da povećamo brojnost. Kada je u pitanju jagnjenje, jeste li zadovoljni plodnošću ovaca i onim što... Da. Sasvim solidno. Ne blizni se svaka kao što pričaju, ali od 30, 10 se oblizi. Koliko to bude jagnjenjaca kad se u turnosu, kada se pogleda? Pa bude neki 40 jaganjaca. Ima li problema sa plasmanom? Nema, pa imamo tu pijacu u Mladenovcu, imamo ove kafane, znate, ovdje u Spudu. Znači imamo, gdje da se proda, nije dobro. Šta kažu mušterije? Zadovoljno. Bilo je ove godine oscilacija kada je cena u pitanju. Da, sad imaju neku lepu cenu, ali kad stignu ovina, bit će kao i proletos. 200-220 dinara za kilo. Bude li tu neke subvencije prilikom predaje na klanje? Pa zavisi u kojoj... Pošto većinom ja bavim se malim mesarijom sa drugarom, komšijom, pa provučemo tako kad su slave. Malo se podigne na ceni, ali nemaš nikakav povraćaj od klanice, od restorana da se predaje. U toku je sada jedna velika akcija. Da? U organizaciji Udruženja odgajivača ovaca Srbije. Ideja je da se, ne samo ideja, već je se krenulo u realizaciju kada je u pitanju izgradnja klanice u Kniću. Da.
Koliko ti znaš o tome i kakav stav imaš o tome? Pa upućen sam nešto, ali nisam baš toliko, ali potrudit ću se sa drugarima da se raspitam još više što se toga tiče. Da kako tebi zvuči ta ideja? Sve što se otvori u Srbiji je za mene prihvatljivo. Zašto ne bi se mesečno jedan kamion tih jagnjića išao iz Vlaške, Vlaškog polja, za Knić na Klanicu, ima sigurno u prodaju, ko ti diktira cenu, zna se koja je cena, tvoje da li hoćeš predati ili nećeš. Opet, klaničari i nakupci znaju da koriste trenutak kada je muka da se proda jagnje pa da utiču na cenu. Ovo na neki način rasterećuje. Imaće neka svoja cena, verovatno 2 eura, 3 eura, zavisi. Sviđa mi se ideja u potpunosti. Koja je to minimalna cena koja bi obezbedila, da kažemo, taj nivo isplativosti da čovjek bude zadovoljan? Pa nekih 2,5 eura jagnje da bude, to je neka cena. Pomenuo si šišanje ovaca. Da. Koliko često se to radi kod vas? Pa u maju svake godine mi šišamo naše ovce, dolazi nam tu burazera, kolega šiša, drugarski ne, to ne plaćamo. Vunu predamo u Mladenovcu kožaru, uzmemo stočnu so, malo za ovce, malo ne ugrabi se svaki put seno da bude suvo, pa koristimo malo da ne bi buđalo, sitnu so poprašimo da se ne bi upalile bale i tako. Važno je da se vuna ne baca. Ne baca se za sad. Jeste da je neka cena, ja mislim da je ove godine bila 10 dinara ili 12, tako. Ali iskoristi se za soj, okačimo ovcama, ližu i onda nije problem. Mnogo je ovčara u Srbiji koji imaju problem sa vunom. Da ne znaju šta će sa njom. Da. I mi imamo tu klanicu u kožaru u Mladenovcu, tako da za sad ona funkcioniše nekako. Nešto se i načulo da neće više to, da otkupljuju vunu ovo ono. Ali za sad funkcioniš. Znate li da ste privilegovani u tom smislu? Pa, znam. Jer ipak to je jedan plemenit materijal. Da, da. I prava je šteta da se jednostavno baca. Da, ali to je zastarelo zanimanje koliko sam ja. Koliko ljudi poput tebe, mladih, se opredelilo za, pa, za Vlaško polje, za život ovde? Vlaško polje. Imamo ja i taj komšija dole, te ovce. Ja ne znam da li ima imaju komšije koji ima još jedan stariji čovjek tamo i on drži neku količinu od 40-ak možda ovaca. A sve ostalo je po 3-4 ovce, znači, za svoje potrebe samo drži. Da. A što se tiče tvojih vršnjaka, malo mlađih, malo starijih, koliko su privrženi selu i zemlji? Ja sve drugo što imam, dobro, u gradu, zna si što sam i u školu i sve, pa imam druga, ali svi drugari koji imamo ovde u Vlaškoj su većinom poljoprivrednici, odgajivači, jedan drugar ima krave, jedan ovce, jedan drži bikove, tako da većinom su mi sve drugari i tako se pomažemo kad je seno, kad je žetva, kad je međusobno. I dokle tako? Ja se nadam što više, tako da imaš svoje, da ne moraš da ideš za neku bednu platu da radiš, ali sve manje i ovoga će biti. Zbog čega? Pa nema. Država kao država ne može sve da isfinansira, ali njemu je lakše da ode u grad da pije jednu kafu celo jutro, 2 sata za 50 dinara i bolje govoriti da li da će ona se bakće s ovcama. Ali to ne donosi nikakav profit. Pa zato i propadamo polako, ali kvalitetno. Dobro, tvoja odluka je nekako u drugom pravcu. Da. Pa ja se trudim i volim selo i to je to. Ne bi mogao u gradu da živim u stanu ni za koje pare. Ima li računa? Pa ima. Ona, šta znam. Uvek se vrte nešto, se dešava, jagnje, prodaš, uzmeš ovo, kupiš hranu, koncentrat za jagan, kupi, ima, dešava se nešto. One mogu same sebe da isfinansiraju? Da, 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 da. A ostane li nešto više od toga? Pa ja mislim da ti jaganjci jedino što ostanu, oni su ti kao neka zarada. Subvenciju, ona pojede svoju stak.
to ti je nekih koliko 50 eura po ovci, ti je subvencija. 1.500 eura, to je 1.500 bala sena livatsko. Ja imam to sad spremno nekih oko 2.000 bala i nadam se da će to biti za ovu zimu dok. Znači, jaganci donose taj višak? Pa ja mislim da je taj plus jaganci zarad, da kažeš. Rekao smo već da je Vlaško polje predgrađe Mladenovca i deo sela Vlaška nazvano tako po železničkoj stanici koja decenijama postoji na tom mestu. Prostire se duž regionalnog puta, odnosno prilaza autoputu Beograd-Niš do uključenja u Malom Požarevcu, važne veze centralne Šumadije, Topole i Aranđelovca sa glavnim gradom. To Vlaškom polju daje udoban položaj, pa njegovi žitelji, iako žive u ruralnoj, imaju brz pristup urbanim sredinama poput Mladenovca, Smedereva i Beograda, što im u mnogome olakšava funkcionisanje, bilo da je u pitanju posao za odrasle ili školovanje kada je reč o mlađima. Sa druge strane, život u ovakvoj sredini oslobađa i gradske vreve i teskobe, jer je naselje okruženo brežuljcima, njivama, šumama, livadama, pa se ovde diše punim plućima. Marko, hajde sada da predstavimo i ostale članove porodice Nedeljković. Tu je moj otac Slavoljub Nedeljković, majka Zorica, brat Miloš, snajka Ivana i sinovac Tadija. Tadija, Mezimac. Mezimac. Najmlađi član. Baš tako. Kome je traktor najdraža igračka, je li tako? I bile i biće. Da. Čime se van poljoprivrede ostali u kućani bave? Ja i otac radimo radimo bravariju, hladnjače, panele i tako to. Brat radi u Ministarstvu unutrašnjih poslova, snajka je vaspitačica, majka radi kao roštilj majstor u brzoj hrani. To je tako to. Da su svi i uposleni i zaposleni. A Tadija? Predškolsko. On ispunjava vaše slobodno vreme, je li tako? Kako se tu pod jednim krovom zaduženja podele? Funkcionišemo. Zato što nismo jedino nedelja, možda budemo vikend realno, ali nedelja da budemo svi kući. Tako da funkcionišemo okej. Okay. Slažemo se za sad. I otprilike se smenjujete u zadacima dnevnim? Naravno, da. Kako Vlaško polje izgleda? Vlaško iz tvoje perspektive? Vlaško polje, mi ovdje u selu zovemo Las Vegas, Nevada. Zovemo naše mesto ovdje jer imamo sve. Tu nam je autobus na 3 minuta, na svakih 5 minuta prolazi autobus. Imamo ambulantu, imamo poštu, prodavnica, ova poljoprivredna apoteka, tako da potpunjavamo sve. A kada su u pitanju određeni sadržaj za mlade ljude poput tebe? Pa nemamo ovde, da kažeš nešto, blizu, ali imamo, kažem ti, mi smo na 7-8 minuta od grada Mladenovca. Sve što imaš, Disrodu, nebitno, još se otvaraju sve više tih lokala. Za sve potrepštine, to je to. A kada su u pitanju izlasci, druženje, sretanje? Izlasci, kafane, znate, i restorani, to imamo na glavnom putu. Ja mislim, koliko sam ja brojao, 13 restorana imamo na tom našem glavnom putu. Pa da, Mladenovac je nadaleko čuven po kafanama. Da. I po pečenju. Po pečenju. Zašto se i ti smatraš zaslužnim delom, je li tako? Pa tako je. Kako još ispunjavaš slobodno vreme? Pa, kad dođem s posla, tu je sinovac, ono je mi glavna razona da igra malo futbal, rekreativno tu za Borac iz Amerića, selo pored nas ovde, to je znači rezervisana nedelja i kad radim, ja sa posla izlazim u 12 da spremim za utakmicu, naravno posle utakmice druženje, sve kako. Ono čuveno treće poluvreme. Treće poluvreme, da. Koje bude sadržajno. Sadržajno. A ti kažeš to je rekreativno, ipak vi se takmičite aktivno u rangu. U rangu opštinske lige Mladenovac, ali to je to. Ne treniramo ništa, ali nedelja se zna utakmica i to je to. Kakav rezultat daje to što se igra bez treninga? Pa, zavisi kako za koga. Nije ništa određeno.
pogledom toga. Mislio sam na rezultate tima. Zavisi. Sve. Kako stojite na tabeli? Pa zlatna sredina. Zlatna sredina, trudimo se. Prvo drugarstvo pre svega, pa onda rivalitet i sve ostalo. Tako u celoj ligi, jel tako? Da, da, da. I ima to i dešavanja svakakvih, ali na kraju sve to završi drugarski. U ovim krajevima je i lov razvijen. Da. Ima divljači, pogotovo srneće, koje ume da napravi problem. Pa napravi, ja na primjer imao sam možda nekih sa 40 stabala ovdje kući. Imao sam nekih možda, kakav je bio rod, imao sam nekih 10 kazana rakije da ispečem, ali otac ode, otrese šljive i to ostavimo da prenoći, pa ujutru kupimo, ujutru dođeš imaš samo kočice, ali sve je to priroda, lanac ishrane, sve je to... Srna učini svoje. Srna, zec, fazan. Ali ne preduzimate ništa konkretno? Ne diramo ništa, to su... Znaju i svi ovdje kućni ljubimci tu na livadi. Kogod je došao, mogao je da vidi srnu, zeca, fazana, to je tu. Kako si došao do odluke da poput nekih, ne nekih nego mnogih koji traže samo izlaz iz sela, a ne ostanak, da ipak ostaneš tu? Evo vidite, vi ste ovdje kod mene, vidite da kako je dešavanje sve, tu je glavni put koji je preopterećen. Meni ne treba stan i ne treba mi grad. Ja sam u gradu, mi smo u Beogradu, na primjer, prećemo mi odavde iz Vlaškog polja, nego ona iz Borče Ovče, da stignemo do Beograda. Nama treba 30 minuta do Beograda. Šta bi ja sad trčao za Beogradom ili nešto? Imamo autobuse na 10 minuta, 5, zavisi kako kad. Jutarnji polasci idu na 5 minuta. Jeste, to puno sve bude, po 100 ljudi u autobusu, ali stigneš. Na vreme, ne kasniš na posao, ni ništa. Ali opet, život u ovakvoj sredini ima određene prednosti. Naravno, selo je selo. Možeš sam da zakolješ prase, da ispečeš, da jagnje. Napravimo, imam komši ovdje ispod. Svaki vikend mi pravimo neko dešavanje, da li kuvamo kupusu, meso ispod sača. Znači, to, a ja da bi napravio roštilj na terasi moram u stanu da obavestim celu zgradu ili da li će mi doći gosti u slavu ili na primjer vi da kao da što ste došli. To nema vrednost. I jedete ono što sami proizvedete? Naravno. Svinje tovimo, znaju se kad se kolju sad po 1. decembru tamo koljem svinje, imam tamo do marta, u martu bacujem novu turu, gajim, opet tako do novembra, decembra, to je to. A ima i seoskih poslova koji su možda sami po sebi neka vrsta zabave, kao recimo pečenje rakije. Naravno, to je moj otac glavni za to, videli ste kazan gore. On voli to, on čovjek ne pije rakiju, ali voli da peče rakiju. To moj otac ostavio kazan, ručni rad je kazan, moj dada je pravio. Ostavio je njemu, on je postavio gore sve i nikome ne naplaćujemo pečenje rakije. Dolaze svi. Dođem tu, naručimo 2-3 kg roštilja, malo mezdemo, peče se rakija i to je to. I sad, iz ove perspektive, da li bi sebe mogao da zamisliš na nekom drugom mjestu? Ne, naravno. Ja sam rekao da Vlaško polje ne dam za ne znam koji grad. A jesi li pokušavao? Ne, niti ću. To je da me neko zatvori u 4 zida. Ja kad sam kući, ja ne znam šta radim, ja idem, prošetam gore, atar i šuma, prelepo sve, sve ovdje jeste brdovito kod mene, ali kad se izađe gore poviše šume, sve je ravnica, najbolje je u zimskom vremenu, kad pada snežić, onako i vidiš i divljač i sve se dešava. Planovi su da ostanemo ovdje kako jesmo. Brat je oženjen, ja nešto jurim da... Sređujem, imam još dve kuće tamo pored, vidjeli ste. Jedno ću srediti za mene, sutra s oženim i porodica, naravno. Ovim završavamo današnji boravak u Vlaškom polju i posetu porodici Nedeljković.
ali time ne završavamo našu potragu za mladim poljoprivrednicima Srbije, već za vas pripremamo još mnogo priča o zanimljivim mladim ljudima koji su svoju perspektivu potražili u svom rodnom mestu. Gledali ste još jednu epizodu emisije Biram selo. Hvala na pažnji, ostanite dalje uz program Agrotelevizije.